Da li je 2026. godina realna godina ulaska Srbije u Evropsku uniju, kako je to rekao predsednik Aleksandar Vučić? Imamo li vremena da do tada ispunimo sve obaveze? Kuda nas vodi parlament bez opozicije? I da li je u Srbiji zapravo počeo progon neistomišljenika i kritičara? O svemu tome razgovaramo sa potpredsednikom Evropskog pokreta u Srbiji, Vladimirom Međakom. European Western Balkan Screening.